Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, igramo Shadow Fight 3. Koji nije baš skoro izašao, ali svejedno je mnogo bolji od Shadow Fight 2. Inače, u ovom klipu poz ide za moje drugove Ognjena, Luku i Danila. Pa hajde krenemo na jedan duel. Evo vidite moje oružje. Pobedio sam bossa. Imam legendary čehiće. Pa idemo u duel. Ok, ima dosta ability-a, ali slab je po overall. Puklo je. I prva. Ja imam sva 4 Shadow Energy-a, a on ima... Jel 2 ili 3? Nisam vidio. 3. Ovi čekići su mnogo jaki, malo pre sam ih dobio, isprobao sam ih u jednoj rundi. A vidimo samostrel. Ok, sad me jako pogodio. Koristi Shadow Energy. Ali mu to neće pomoći zato što moji čekići razbijaju glavu. Da. Ok, da vidimo. Ja sam ovu igricu igrao i pre, ali sam je izbrisao. I sad sam je opet instalirao. Imam 11 ability, a imao sam 30 i nešto sa starim mačem. Ali nije bitno, ovi džekići su sami po sebi jaki. Ok, ovaj je možda malo jači od mene. Ali mislim da ga imam. Fight. 4 ability-a i... Šok, znači izbio sam mu. Jedan potez. Ne mogu da verujem. Ja sam jednostavno slabiji kada se borim sa likom koji nema oružje. Ok, ovaj me... A u redu nije strašno. Šta ima u store, da vidim. Može. Sad idem da upgradeujem šta mogu. Jeftino.
nisam taj, ovaj mat sam prije koristio, ali ovo je mnogo bolje. Pa krenimo u sljedeću rundu. Evo nas. Ako želite da vidite još neku igricu na kanalu, slobodno pišite u komentarima. Da vidimo koja će imati najviše glasova. I tu ću verovatno i snimati. Ja sjećam se kad sam ja koristio ove sekire. Bile su, tad dok sam igrao, bile su prejake. Critical. Uja! Ok, malo golda. Ništa posebno. Store. Možda vidim questove. Ne. Nije to. Ok, u questovima nema ništa zanimljivo. U redu, ovaj duel chest je za sat i 22 minuta. Survival još ne mogu da igram, a ovaj side questovi to me smara, jednostavno ne mogu to da igram sad. I tako došli smo do kraja klipa. Ako vam se svideo, lajkujte, šerujte ga sa prijateljima i ako niste, subscribeujte se. Pošto bit će još mnogo ovakvih videa i rekao sam glasajte koju igricu još da snimam. Ćao!